контексте со стороны компании. Не проводить это в жизнь. Он не гейт. E počeli smo. Znam, snimam vas. Ajte. Igre. Ovo što stava.
Tak je dlouho. Nemám nikdo na sámu, dobrý pek. Dobře, jela. Ništa Petra ma interesantno. No, pa se vidjet, no, šta je, kaže, bilo bi dobro da je malo više, ali jebio se da napravimo. Ali dobro, malo se. A pusti, pomakli su plemete i šta, fino se vidio. I sad kažeš. A dobro, ja. Imaš još 3200, je pa te dva warninga dola. Imaš mirror phone, on je znam te. Nemaš što igrat osim Bacon i Mirror. Znači još jedno, kako vam se nije protivnik pojavio, dođite s njima prijaviti. Ako vam protivnik nije došao, dođite s njima prijaviti. Daj mi fotograf, se budem sliku malo. Že, ja bi sliku, ali ovdje se ne smije maknuti. Prolazi. Ima da je razumiješ, što se hitio. Ima 2200. 2200, 5600. 8000 minus 2400. Vidim malo okolo, to sam mogo i ja. Aha, čekaj, aha, neka garda, sorry. Da. To su neka garda, neka van. Infaza, Beaconing. Belki. Vasa se da nema čini. A ne imam. Da ga imam. E onda su meni problemi. Samo dvila? Samo prolazi. Tek. Može, tri, jedan, dva, tri. Da mi je stara strana, dobio bi još
Hoće prije prnut.